trenutno ova godina je vrlo ovako specifična, imajući u vidu da se isprepletali radovi što se tiče i skidanja letine i oslobađanja površine, odnosno setve ozimih useva, tako da su trenutno sada, što se tiče samih dinamike radova, možemo reći da je suncokret gotov u globalu na cijeloj površini Vojvodine, ali zato su, što se tiče kukuruza i što se tiče soje i što se tiče šećerne repe, radovi u zavisnosti od lokalne samouprave do lokalne samouprave na različitim nivoima. To pogotovo se odnosi na problem sa umanjenim prinosom i dvoumljenjem poljoprivrednika da li uopšte da skidaju i da li će imati da plate kombajn ili neće. To pre svega se odnosi na soju, mada je generalno u Sremu situacija nešto možda za nijansu bolja u odnosu na na Bačku, gde su prinosi soje onako dosta problematični. Kada je kukuruz u pitanju, i tu je naravno došlo do umanjenja prinosa, a šećerna repa, ove velike kiše pred kraj su, da kažem, pomogle, neće svakako smanjiti sadržaj šećera, ali će zato dobit će, znači, vegetativnu masu, tako da će na kantar, jel da, malo više se računati kada je šećerna repa u pitanju. Generalno, znači, vidi se da su, ima veći izniklog žita, ali zato ima još uvek, da kažem, u procesu setve, odnosno oranja i pripreme zemljište i setve za ozime, useve, a vidim da se još uvek čak i neke površine pod detelinom dižu, tako da, eto, nije ni stočarstvo kompletno ugašeno, čim znači ima potrebe za detelinom.